Dobrodošli u Ovalog. Da vam pokažem moje nokte za Hrvatsku. I radili smo kikice. Čekajte da vam pokažemo pozadje, ne znam je li vidim. Uglavnom šta se dešava, idemo u Hrvatsku na festival, na Balkan Wave festival, na Zrću. Ostajemo 6 dana. Evo ga moj majušni kofer, verovali ne, ja sam uspjela spakujem svu garderobu ovde, a ovde mi je kozmetika i šminka i to treba da uguram kod Luksa u kofer koji ide dole u avion. Vidite moj outfit, ovo je neki body, imam ove, pogledajte mi haosa što ste pakovali, imam ove farmerke, što su cele izotvarane i starke. Znači ja sam jedina budala koja se istetovirala 2 dana pred more. Nestazi me tetovirala, pokidala je. Ovdje imam foliju, s druge mi se skinula folija, sad ću da vam pokažem drugu. Tako da bit će show. Idem sa svežim tetovažama, kao budala nemojte to raditi, ići na sunce i u vodu. Izlazim, trubi mi mama ispred, krećemo. Osmo! Po putnici! Evo ga moj, čekajte moj mali kofer. Pogledamo što nosi kesu da ugura u nečiji kofer. Pa naravno, pa nemam gdje da stavim stvari, ljudi ne kapiraju da ja... Evo sam se spustio bio. Evo ga ostatak ekipe. Viu! Evo ja, najde! Može ova kesa negdje da se zguzi. Ajde. Stigli. To je naš tajni jezik, čuti. Šta to jedete? Jedim 1200 dinara. Jedi 1200 dinara. Znači, hej, za aerodrom, malo da spustite cene, ja smo influencer, da nema pare. Adem, ja smo sad uključili vlog da im isprozivamo aerodrom. Da, hej, za aerodrom, jeste vi zvezni, koliko košta ovo? 1200 dinara, šta sam ja Bill Gates ovde, bre? Tako, količina kreativnog vloga. Kad ne znam što da kažem. I to je to, ti si napravio kontent, ljudi ne kapiraju. Ne, inače sam kupila cigare, nemojte nikada pušiti. Nek čuju si ovu pesmu što pali kafanu. Ajde, ajde, produži dalje. Produži. Evo, odo ja dole, do podruma, znači. Znači, se poljubim usta za... Stani se, ljudi, mi smo BFF. Wow. Pogledajte šta je Luks uzeo. Gospoda, pivo rakija. Čuj, gospodan, lamao. Sad ćeš da se napiješ? Neko nešto protiv. Evo nas, slećeli. U Zadru. Evo nas u Dubaji, u Dubaji, u Dubaji. Nego, kako drugačije? Habibi, kam tu Dubaji? Ajde, joj, kad mi ovako vičeš u vlogu da se šlogiran. Beše da se vide kikice. Ja sam kikice. Wow. Ništa, poslije ti kažem. Ovo je najlakše kidnapovanje bilo, sami smo ušli. Nisu nas čak ni terali. Kada mi stavimo ovaj javom. Kad izvadi ovu nokicu od maske, da se šlogiram. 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 Šta je Vuna? Svi ste me pitali da li Luna trudna, evo ga, odgovor, šta si to uzgajala, šta si uzgajala to majke ti u stomaku. Pa ne znam, Luk, šta misliš? Moje nije. Baš je lipo, da li nas je? Nije sad! Ste nas užaleli, da nas vidite. Kako bi se slikao? Idemo u Mikanu, ja tebi mogu da... Ja kad zakasnem, ja ovdje. Upravo smo stigli, sad ću da vam snimim kako izgleda. Vamo dole su žuri. Sad se vozimo ovdje. Čihu, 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 čihu. Influenceri, stigli, brena. Ja, hvala. Ovdje mi je narukvica Pandora. Vidi na što smo zaseli. Una, kako je to faca, kao da ste bili da dođeš. Što ne znam gdje mi nalazi. Pandorina. Le! Gledajte li to? To je to! Kao da ćemo da treniramo. Eeeej! Svi snimaju! Ajde naši! Bravo, bravo!
Miriše giro, sve toga mi Vasilija. Ste ovo gde? E, evo naša kuća, vidite. Evo, izašli smo iz taksija, evo ga naš taksista. Pogledajte meni nogu. Taksi! Pa dobro, de, dešava se. Ajmo, popere, popere. Da, ja sam tu. Alo. Mala. Znam se, da. Mala. Ajmo, ajmo, prvi, first impression. Wow, odmah pored nas je Luna Park ispred. Evo ga, šta je, dobro, imamo bazen, cute, ali će slike da piče. Idemo room tour. Opa. Cute, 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 cute. Spavaća, još jedan WC. Tu imamo sve to, sve to. Pokažite mi room tour, molim vas, moje sobe. Privatno kupatilo. A inače, isti ovakav tuš sam kupila za svoj novi stan. Voila! Ali je lipo ovdje kod vas. Baš je dobro. A na što gleda ovo? Na još neke kuće za bazenima. Ajmo dalje, ajmo dalje. Čekajte, room tour moram da završim. Imamo tu, tu. Šta? Ko je ovo? A vi ste pored nas! Ovo su nam prve komšije. Prve komšije i prvi debil na kog smo ne išli. Javite se za vlog. Šta imate da izjavite? Ajmo. Ne! Ne, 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 šta, Jano, šta ti odmah hoćeš nešto, Jano, da nešto radiš? Šta je, bre, bilo, bre? Eno su nam dole još neke komšije. Stigle prve komšije na kafu. Pa dobrodošli, bre! Joj, bože, bože, ali ovdje vrućina mnogo. Aj, popić, Adame. A šta ćeš da piješ? Vino neko iz podruma? Ajde. Sajk! Ja mi se u glavi! Izlazi! Ja mi izlazi! Bolje, ja siđi opet, molim. Po čašu, please. Bašće, brate, mi se u glavi sam. Ja pokuću ovo, brate. Molim te, Adame, brate. Kako smara šest put u podundicu. Evo mi ga outfit. Evo mi ga outfit. The next day. A gle mene sa ovim drškom moj. Novi dan. Svašta se ti noć desilo. Svašta. Ja prespavala. Svašta. A ja bio tu. Gle mene u gaćama. Su nam se mravi pojavili. Imamo ratnicu Unu koja tera mrave. A ne znamo odakle mravi, ali dobro. Pa ne, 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 ne. Pa ti ćeš da ližeš spoda. Ćemo sad uradimo. A ona je samo uzela i oprala i kao šta ćemo? Gledaj tebe u gaćama, Jaj, kako je sručila ovu vadu. To je to. To je to, rešili se mrava. Ima još par komada tu, Goran, Dragan i Zoran, ali... Goran, Dragan i Zoran! Ali neka njih nek se igraju tu malo. Ajde.
šećeru. Ja sam malo pod dejstvom vode. Una, javi se za svoj vlog. Ajde, da vidimo, Una. Kiškinje! Kao niz pećine. Šećeru. Punce sa Kosova. Ne damo te, zemljo duša nova. Ne damo te, zemljo Nemanjića. Obili. To je naša jutarnja pesma. Nisam toliko nezgodan. Ali mi pokreti. Pala ti etiketa. Kad na brusu ima volka etiketa, šta je bilo ovo? Gdje sakriješ ovo? Ej, aj mi drži kikice da se umije. Joj! Proces umivanja sa velikim kikicama i sad je... I ove. I ovu. I ovu. Ona, ovo pokreš izgleda na snimku! Čekaj da nas prosvjetlim da vidiš, Una. Joj. Ne. Ajde. A, vidio se gleda. To su Janine šiške, nisu vam dopadle u kantu. Na, zašto nosiš naopako haljinu? Evo su. Idemo da jedemo. Htio sad okrenem tamo, ali da. Evo nas na doručku. Doručku 4 posle podne. To. E, znaš šta ti buštjari, on je rekla će radi kosko tebe. Ej, kako je ovo kosko, šta je ovo? Ja moram da običu sam. Mislim, ovo sam. Ovo sam ja. Poznati od glupog Vaj Vaja, on je propao, ima. Evo ga stari. Da bi je prilozi, evo da. Najbolji koktel, ovo ovdje, evo, ništa ne znate. Čekaj, evo nas na plaž. Ja surfujem. Ja surfujem na kamenu. E, pogledajte mi novi kupač. Idemo na večeru. Moj vlog, ne znam šta sam sve snimila. Evo vam outfit. Carmen mi se slaže s nokti. Gle ovo, gle ovo kako mi je, samo pogledaj kako mi je masno ova druga kamera. Imaš vlog, a? Da, evo nas na večeri, ajde ispričaš sve. Došli smo u Garden, na Valju, da večeram. Una je naručila biftek sa rižotom, sa baderi. I ovo je sos od borovnice. A ja sam... Prvi dan Balkan Wave festivala, moj shorts ne skidam, snimam vam tamo. Gledajte ovo, vidite ovdje grupe da se influenceri, bedni svi. I svi smo krenuli kao ekskurzija u klub. Znači, mi smo predvodnici Pokemona. Evo nas na maturu. Mnogo Pokemona ide sad na žurku. Nemanja nije Pokemon, on je Digimon. Od debeli Digimon, ja sam onaj Aqua Puff. Sen sana
Sad ćeš snimaš vlogu, pet ujutru. Samo nije pet. Četiri. Koga je sad? O, isfasuj sad. I četiri. Ja ću umreti od sraće kad vidim ovo. I namazala sam i na noge. Piti. Kako mi... Znači, srante bilo malo. Nemanja, vidi mi ruku. Što si uradila, crno ja? Alo, kunim ti se, naš sam. Odakle si je izvukla? Pogledaj mi lice. To je maska. Ovaj vlog verovatno nikad neće izaći. Ona. Jer me mrzi da izeditujem. Ona. Ali, samo sekund, zovu me tamo. A, evo, Nemanja. Šta ne, nemajde? Puno imamo spavno. Što smaraš? Reci. Ništa, bre, da reći. Pa hoću da to odnesem u kamer. To je sve od današnjeg dana, zdravo. Pa sam... Pogledajte kako mi si jedna ruka. Evo ga novi dan, skače čovek. Novi dan. Ona se javi samo svako jutro i kaže evo ga novi dan. Evo ljudi, nova noć. E, nisam snimila! Jebe. Ja druži želu da ću misli spremno sam pit. Ja ga sam... Kada si Jack Brush? Doručak. Krsta mi doručkujem. Tri posle podne. Tri posle podne doručkujem. Okay. A šta ti? Samo da vam pokažem moju kupaći. Isprće mi sisa iz njega, ali nema vas. Preslatko, on pliva. E, snimaj me. Sad će Šarke da reaguje na moju novu sektašku tetovaž. Mogu mi da te krstim ovdje? Da, ajde. Znam da samo malo s daline da gledam. Čekaj. Sad je kulturan. Usrsti kopička. To je to od mog današnjeg vloga. Pipli Šarke da evo. Pipli! Pipli! Oj bre, polako. Kriminalno, kriminalno. Ajme, meni, ospi, ospi. Rano i da krene. Da, nije, pre rano sam. Malo nam je bilo žurki sinoć, idemo sad na dnevnu, pa onda opet na žurku. Da. A kaže, da. Pogledajte mi lice. A sredila je lice, ko po običaju uvek kad dođemo na neko putovanje. Kolisanje, nije došlo na pati. Hit. OMG, evo neko navija, Nikola, Nikola. Volimo. Šta pokušavaš? Sada mi objasni. A pokušava da stavite to važu. Ajde. Dobra, bre. Iskreno da. Sad ću još jedan. Gde ćeš drugu? Oko ruke. Koju? Čekaj, snimam vlog. Koju ćeš? Ovu. Kako ja se to radio? Kao i secka, no? Ovdje od tetovaža nemaš mesta, bukvalno. Evo. Da, oko ove. Kako je vruće u sobu, ostro da mi... Zašto je klima ugašena? Palite malo, molim vas. Znači još jedan se kao imigrant. Kada? Inače mi se spremamo za drugi dan. Za grad. Šta ću obučeš? Nemam blage. Delit ću i dalje prvi dan. Delit ću još nije spavao, moj brat. Otpom je John i ovo sad fejkujemo kao odlepila sam per sekund. Ali ovo je moj John, nosim 41. 52, pokoči. Una ima veliki. Da, Una ima veliko srce. Veliki, da. Veliki članak. Evo, to ćemo ostaviti moj John, ko hoće da ga pokupi, uzrčuje. Baci u vodu. Za sreću. Ko što je vaš outfit, wow! 3 dinara. To, ne, to je samo... Dobri šekrani tvoje pljuvačke. E, slušajte vas. Ajde. Jana je white i I'm black. Ti si black, on je white, wow! Da. S
sad ugasi. Češtem bradu. Krane. Perdona. Pade. Čekaj. Oh. Oh. Jano, ko ste evo, zaposlio sam dve hostese. Prva, Ursula i Jana druga. Tako da, kako vam je na prvom danu danu? Odlično, razno su mu epruvete ovde. A tamo treba da idem. Kako ne, kako ne. Baš je dobra žurka.
A izvini, a šta radiš tu? Ali zašto neko ljudi, ona misle sad ovo cool. Aj sad kao plivaj, kao kada neki lep. Wow, wow, kako plivaš, bravo. Bravo, plivaj, bravo. Neče bazen do čukljeva, mislim, meni je do vrata, ali... A da se stvarno ispravim, do ovdje mi je bazen. Nije toga svesno. Moja najbolja zubarka. Dobrodošli u vlog. Danas nisam ništa snimala jer nisam imala memorije, tako da ovo je današnji dan. Imam zube. To je to. Sad idemo na žurku. Ćao svima. Evo, pogledajte Petru kako izgleda. Ja sam Petra. Sad žuta monetizacija. Nema vez, nema vez, ovo je vredalo. Ano, ti si Ana. Jana najjača riba festivala. Jana najjača cocktail. Vlog se nastavlja. Ovo vam je Adam. On je mrtav čovjek. Pogledajte, Adam. Ne, ne rekište. Adam je mrtav. Šta kažeš za vlog? Le. Le. Samo da ga uhvatim, kunem vam se. Ode. Kurac moj.